Драга сестро, ако усечаш анксиозност сада, молим те да веруеш да овај видео nije случайно приказан пред тобом. Дозволи ми да ти понудим ову молитву у нади да će ti doneti mir od Boga. Господе, молим те за ову сестру која се зауставила на тренутак. Ти познаеш njenu уморност и тежину у срцу и знаш сваку сузу коju je пролила. Молим те, ујачај јој веру и помози јој да веруе да без обзира кроз шта пролази, ти ćeš biti с njom. Уклони бриги и терете из njenog срца и дај јој радост и истински мир. Господе, смилуј се и на njenu породицу. Опрошти све njihove познате и непознате грехе и уклони клетве, терете и казне са njihovih душа да живее u miru, u svetlosti Tvog prisustva celog dana. Ako primi ovu molitvu, napiši amin i podeli je sa svojim bližnjima.